Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Danas je sreda, 4. april, inače dan je studenata i o tome ćemo govoriti nešto kasnije, a što se tiče ove srede, ona je izabrala da ponegde počne sa kišom. Naravno, bit će tako u toku dana. Za sada, jutro suvo, ali oblaci su neumoljivi i zaista će doneti u pojedinim delovima zemlje padavine u toku dana. A o svim važnim informacijama, pa tako i o detaljima o vremenskoj prognozi, slušat ćemo ovog jutra standardno od naših dežurnih reportera, to je Tanja Zindović, zatim Dragan Marković i Jelena Nikolić. Prvo ćemo do Tanje, koja se nalazi u centru glavnog grada i reći će nam kakva je trenutno situacija, da li se već pravi gužva u saobraćaju, odnosno kako funkcionišu gradske službe ovog jutra. Tanja, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro. Saobraćaj se odvija bez zastoja i kao što možete da vidite, još uvek nije pojačanog intenziteta i slika će za pola sata biti sigurno sasvim drugačija. Ali je važno da napomenemo da su radovi produženi u Borči do 16. aprila i da se autobusi sa linije 85 i 96 i dalje saobraćaju izmenjenom trasom. Takođe, danas se čeka početak radova u Studentskoj ulici od Tošinog bunara do Partizanske avijacije, tako da će autobusi 74, 75, 76, 77, 612, 708 putnike do 13. maja prevoziti izmenjenim trasama. Za vreme praznika, dakle od petka do ponedeljka, javni gradski prevoz radit će po nedeljnom redu vožnje, a to znači da će na ulicama grada biti manje vozila. Prema radarskom posmatranju, u naredna dva sata pretežno vedro, trenutna temperatura u glavnom gradu je 14 stepeni, mada moram da priznam da je naš subjektivni osjećaj da je nešto hladnije nego što je 14 stepeni, a da će najviša dnevna temperatura biti 24 stepena. Dragana? Prava prolećna. Hvala ti, Tanja. Vidimo se kasnije. A vidjet ćemo kako jutro sviće u Jagodini, to će nam reći Dragan Marković. Dragane, dobro jutro. Dobro jutro. Nekako se lakše diše kada stigne proleće. To nije samo moj zaključak, već i većine građana kojima želimo dobro jutro iz Jagodine. Mnogi kažu da nema ničeg lepšeg od prolećnog jutra, pa još ko ima dvorište, cveće i lepu hladovinu, ali nije loše ni ostalima. Nema više brige oko grejanja. Mnogi Jagodinci još uvek spavaju ili se polako bude uz naš jutarnji program. Nismo primetili mnogo ranilaca na gradskim ulicama, ali bit će ih uskoro. Mi smo tu da im poželimo dobro jutro. Jeste malo prohladno ovo aprilsko jutro, ali prijatno nam je. Pozdravljamo vas i vidimo se nešto kasnije. Hvala ti, Dragane, vidimo se. I ostaje nam još da odemo do Jelene da vidimo kako će nam biti vreme danas. Dakle, rekli smo, evo i videli i u Beogradu i u Jagodini za sada suvo. A gde će to doneti oblaci kišu? Jelena. Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobro jutro, Dragana. Danas nema kiše. U većem delu zemlje preovlađuje vedro vreme, u slabi umeren južni vetar, a jutros je najtoplije u glavnom gradu sa 14 stepeni. Polje povišenog vazdušnog pritiska danas će u našoj zemlji uslovljavati pretežno sunčano vreme bez padavina, a iz zapadnog sredozemlja stiže nam topliji vazduh. Danas u Srbiji do 25 stepeni, uveče prolazno na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme. U glavnom gradu tokom dana pretežno sunčano i toplo s temperaturom do 24 stepena, uveče i tokom noći prolazno na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme. Dragana? Hvala ti, Jelena. Eto ipak lepih vesti. Znači, bit će oblak, ali neće biti kiše. Verujte, Jeleni, nemojte meni. Vidimo se svi nešto kasnije u toku programa. Toliko od naših dežurnih reportera za sam početak, a sad ćemo napraviti kratak pregled tema kojima ćemo se baviti sve do 9 sati. Čekaju vas važni odgovori za buduće studente. Koliko studenta u junskom upisnom roku očekuju dekani ETF-a i FON-a? Koliko ima mesta za budžetske studente i ima li izmena u cenovniku za one ispod crte? Ko će imati pravo na besplatnu pravnu pomoć danas u jutarnjem programu o predloženom zakonu? Snimili smo i zvukove koje noću vetar proizvodi u Đavoljoj varoši. Od sada postoje posete turista i u ponoć. Da li za carinski rat između Kine i Sjedinjenih Američkih Država važi izreka kada se slonovi biju strada trava? Ko će biti trava? U kakve su vezi boje i psiha? Da li nam se sa dolaskom jarkih boja proleća menja i raspoloženje na bolje?
novi crtani filmovi u dečijem programu RTS-a.